Vreme prolazi, ali priče o ljudima ostaju. Idemo dalje. Balkanskom ulicom. Ja sam Maja Nikolić. Rođena sam i odrasla sam u Sarajevu. Ja sam majka, supruga, kćerka, sestra, kuma i prijateljica. Takođe, ja sam televizijska autorka, urednica, voditeljka i svako od tih lica je moje pravo lice. I ja ću da dodam, ti si jedna savršena koleginica koja ne samo savršeno radi svoj posao, ja ću da kažem gledaocima, ona savršeno radi svoj posao. I jedna je od onih koleginica koja ume da se raduje tuđim uspesima. To uvek. Da. To uvek. Ali to nije baš tako često. Hvala ti puno što si me pozvala. Hvala tebi što si došla. Ponedeljak, utorak, sreda, četvrtak, petak gledate Maju Nikolić iz mog davnog sećanja Maju Japunđu i privatno uvek je Japunđa. Jeste. Ne znam što kaže gospodin Nikolić. Ne, gospodin Nikolić je sasvim okej sa tim. Jeste? Bravo. Jel ti on kaže nekad Japunđa? Pa ne kaže mi nikada. Voli to Nikoliću s Maja, voli. Maju, gledajte ponedeljak, utorak, sreda, četvrtak, petak, zajedno sa divnim kolegom Danilom Maševićem. Sa mojim Danilom. Na televiziji Blic. Hoćeš ja da kažem šta ste ti i Danilo predložili, šta ja mogu da radim u jutarnjem programu? Pa ne znam da li da kažeš. Neka čuju ljudi. Pa ne, ali ima se tu dosta predloga. Predložili smo malo šta ćemo mi da radimo tebi, a predložili smo šta bi ti mogla da radiš u našem programu. Rekli su mi, mogla bi da radiš vremensku prognozu. Eto, to je njihova procena mojih novinarskih kapaciteta. Ali ja to tumačim drugačije. Vremenke su uvek mlade, lepe i vitke. Prezgodne. Da sam. Ali čekaj, ima još jedna stvar. Šta sam ti ja rekla? Ja radim na ostvarivanju svih svojih dečjih fantazija. Tako da, ako ćemo Danilo i ja da radimo vremensku prognozu, mada Danilo je veteran, on već tu ima iskustva. I to je radio i sa štakama. A meni je prvi put. A tako se nekako uvijek tela. Pa gledaj, pa sve. Sve. Šta smo povijesti od 10? Od 10, kasirka u samoposlici. Dobre. I treća ona. Reci. Crnkinje iz Bonnie M. Ali ne sve te ispitala. Strašno. O tome bi Dunja tvoja mogla nešto da vam kaže. Posle će Dunja. Šta to znači? Posle će Dunja. Šta to znači? Prvo pesmu koju si naručila je Parni valjak dođi. Što voliš tu pesmu? Zašto je predivna. Pa kako? Mislim, ja sam kad sam pravila spisak, pravila sam te neke pesme koje me emotivno diraju. I ova pesma mi je jedna od tih, jedna od ono što bi rekli najskupljih. Da ti kažem ja jednu našu priču. Pričaj. On je bio u režiji i mi smo čekali, mislim da je bilo vreme korone, i mi smo čekali, uživo je bilo uključenje, mislim uživo, bio je live sa Marijom Šerifović. I bile su, na primjer, neke reklamice i tako nešto, i ja sam malo pevušila i ja čujem za vreme tih reklama, Marija kaže, ima ona sluha. I sada, za mene je to, mislim, nema dalje, jel' tako? Maja Nikolić peva vrhunski, ja da vam kažem. I onda, ku ti reče, Marija, sad si počela samo da pevaš, sad ne zatvaraš, sad samo pevaš, evo. Ali vidjet ćemo njega, pod jedan, mogu da pustim paralelno, kad bude bio gost, pod jedan to će biti drugi muzički izbor, 100%. Ne, da ćeš mu dati da peva? Ja hoću, ali ja znam repertoar koji će on imati. Ali ti si zaista hrabra žena. A, zaista. Pa, da ti kažem, ali on je lep muškarac. On je prediv. Svi će samo da ga gledaju. On je predivna gledaju. Osoba. Da, jeste. Ali sa pevanjem. Nek, ajde, da budemo... Ne, kad on krene, repertoar, Radiša Urošević, Nada Topčagić i tako ima dalje. Tu, da. Mnogo tih omiljenih. Ja se nadam da Danilo nedeljom radi i da ne gleda Balkanskom ulicom. Gledaće. Sigurna sam. Bar zbog tebe. Sigurna sam. Majo, to Sarajevo, to je ostalo zaovek. Pa jeste, pa kako ne? Pa ja mislim da ne može, postoje neki gradovi, a možda su i svi gradovi takvi gradovi, koji kada si negde rođen, kada si negde praktično odrastao, kada te neka sredina formirala, kada si, posebno kada je Sarajevo u pitanju, odrastao na specifičnom humoru, na specifičnoj muzici, onda to nikada ne izađe iz čoveka. I ne znam, meni je to ostalo. Ja sam mnogo duže u Beogradu nego u Sarajevu, rekla bih baš mnogo, mnogo duže. Ali ja sam toliko volim tu činjenicu što sam ja rođena u Sarajevu i što su... I ne daš Sarajevu da izađe iz tebe. Pa ne treba da izađe iz mene. Sve ono što je lepo, a vezano za Sarajevo, ja to baš onako čuvam. Ali ja volim što ti to pričaš i volim sa ljudima iz raznih delova i bivše Jugoslavije i Srbije i tako dalje da pričam o tome. Vrlo često nije bez veze napisana, pokondirana tikva, da ljudi negde odu
I negde imamo i one ljude, upoznala se takve, koji negde i kriju odakle su. Dobro, svega ima, ali možda osjećaju da imaju neki razlog da kriju. Znaš, a ja baš osjećam da imam razlog da budem ponosna. Tako je. I iskreno se tako osjećam. Tako je. Tako da, ne znam, ja sam u tom gradu predivno živela. I tamo i dalje žive moji kumovi, tamo žive moji prijatelji, tamo žive moje drugarice sa kojima sam ja išla u srednju školu. Mm. Tako da, ne znam, meni je Sarajevo u najlepšoj uspomeni ostalo. I kad odeš tamo, ja te prepoznaju? Nisam nikad bila. Možemo da radimo specijal jedno. Nisam nikad bila. Stvarno, nije se desila prilika. Čekaj, ti si otišla 1900... Kada je počeo rat? 91. April. April je bio i nikada nisi. Hoće da pođe sa mnom tamo da snimamo Balkansku ulicu na proleć. Specijal. Hoćeš? Ne, zaista nisam. Jednom sam, ali možda ništa nije slučajno, jednom sam slučajno promašila datum, da li je to bilo 20 godina mature. Dobro. Ja sam nekako zamenila juni i juli. Mm-hmm. Ali onda negde mislim možda i ne. Ne znam to da objasnim. Meni je bilo jako teško kad emotivno mi je bilo jako teško. I u svakom smislu kad nam je i kao porodici bilo jako teško, ali te emocije su bile jače od svega. I ja sam u stvari svoja sećanja ta neka. Sada drugačije mi stoje stvari po tom pitanju, ali jako dugo ja se nisam sećala ničega. I onda mi je moj doktor, kod koga idem na terapiju, on mi je rekao da je to odbrambeni mehanizam i da telo bira, u stvari mozak bira, da li će preživjeti ili će, da li će pasti ili preživjeti, dakle, da li će opstati ili će posustati. I da je moj mozak sam zaključio da neke stvari zaključamo do momenta kad sam spremna da se suočim sa tim, da razmišljam o tome, da emotivno, verovatno, podelim te misli, možda sama sa sobom. Tako da ja se dugo nisam sećala skoro ničega. Nisam se sećala kako izgledao moj stan. Ja se nisam sećala kako izgledala moja osnovna škola, ulaz. Ali zaista do te mere. Nisam se sećala, osim najbližih prijateljica, ko su sve, pošto sam ja otišla u četvrtom razredu srednje škole, nisam se sećala ko su mi sve bili drugovi iz odjeljenja, naravno svakome sam ime znala i provodili smo mnogo vremena zajedno. Mislim da to govori o količini traume čak. Dakle. Kada te neko tako grubo iščupa kao biljku iz jedne saksije i presadi u jednu drugu. Jesi nekad s mamom i tatom pričala ili, ne de Bože, optuživala i kako nisu na vreme otišli, što su čekali april? Ali, ne? Znaš kako kažu, sad postoji taj pojam Jugosloveni, jeli? Dakle. I ja negde mislim da su svi to, Jugosloveni za mene to su oni ljudi koji su voljeli taj neki red i podrazumevanje da sve će biti nekako dobro i sve u redu. Dobro, i ako mi lepo radimo i sve će kada bude Jeste. Kako treba. I moj tata je meni govorio, ma nemoguće je da ljudi krenu jedni na druge. On je zaista tako verovao. On je, kad je sve počelo, on je poslao mene, mamu i Željku, moju sestru, za Beograd. On je čak i ostao tamo. Je nekih mesec dana pa je posle i on došao. Oni nisu verovali, oni nisu razmišljali tako. Da su razmišljali tako, sve bismo drugačije radili. Tako je. Znači, ali apsolutno bismo sve drugačije radili. Mi smo ovde došli bez ičega. Baš bez ičega. Da, zaista bez ičega. Mama zna tačnu cifru, to je bilo 1000 i nešto maraka. Tako da to je zaista, zaista bez ičega. A ne znam, danas, ne znam, razmišljam, na primer, kada bi, ne daj Bože, se neke stvari ponavljale. Ja, opet i kad je bilo bombardovanje ovde, bila sam mlada, jeli? Mi ni tada nismo verovali, jel' tako? Ne. A svi su govorili. Ne. Jesu sve vesti govorili, jesu svi govorili, tako a mi smo svi bili, ma nema šanse. Tako je. U našoj prirodi je valjda da očekujemo lepo, da očekujemo tako dobro. U našoj prirodi je da očekujemo normalnost. E, sad, u prirodi ti generacija rođenih Jugoslavije su te rečenice koje si ti savršeno izgovorila, koje su nama govorili naši roditelji, bit će sve dobro ako lepo misliš i lepo radiš. Već novije generacije znaju da nije garancije da će sve biti dobro.
ako samo lepo radiš. Mislim da su oni to... Ne, to je tačno. A sada ja ne znam koji je tačan odgovor na primjer na pitanje jesmo li mi i dalje u pravu ili su oni u pravu. Oni koji će doći i reći ne, ne, ja imam fakultet, ja očekujem platu tu i tu. A ne kao naše generacije koje su bile spremne da rade i besplatno ili da rade za vrlo skromne mesečne nadoknade koje su bile. Ne znam ko je tu u pravu. Ja se tim mladim ljudima divim. Ja mislim da su oni fenomenalni. Meni su oni ono, karijatide novog doba. Ne, i ako, i svaka im čast. A posebno se divim mladim ženama. Naprimer, u naše vreme nije postojala Milena Radulović. Ti i ja smo o tome pričale mnogo. I uvek mislim da je to jedna tema u kojoj smo se onako baš snažno pronašle, a to je to nasilje nad ženama. Nije postojala Milena Radulović. Nisu postojale mlade žene koje su spremne da kažu, ma baš me briga. I za karijeru, i za sve ja ću da izgovorim svoju istinu. I ja sam spremna da stavim sve na kocku, a mi znamo da je ona stavila sve na kocku zarad nekih drugih devojčica i nekih drugih mladih žena. Evo, ja se tome divim. Ali isto tako ti me ispravi, ako ne misliš tako. Ja mislim da svi mi koji smo odrastali tih 80-ih i 90-ih godina, da mi danas više pričamo o ženskim pravima nego tada. Tada su bila manje ugrožena. I to je tačno. Manje ugrožena. Ti si apsolutno u pravu. Pa pogledaj, Vesna, mi smo stasavali u državi u kojoj... Ja ne znam šta je to bilo, muškarac može, žena ne može. Jel' tako? Ništa nije. Ništa nije bilo. Podrazumevalo se da ćemo ići na fakultet, podrazumevalo se da ćemo biti zaposleni. Ja verujem da smo svi odrastali sa majkama koje su radile. Prvo, završi fakultet, zaposli se i vrlo mali procena devojaka se udavao pre nego što završi fakultet. I onda druga stvar, kada žena ranije nije imala pravo na abortus, kada žena ranije nije imala pravo... Ne, pa to su normalne stvari. I mene malo me plaši to koliko, mislim, ne mogu ja reći naše društvo, jer mi smo tu još i dobri, koliko brojna društva idu retrogradno, koliko se obesmišljavaju ljudska prava. Pa pogledaj kada u Srbiji su žene imale, u Srbiji, u bivšoj Jugoslaviji, žene kada su imale pravo glasa, kada su ga dobile u Americi ili u nekim drugim evropskim državama. Ja mislim da smo mi imali mnogo razloga da budemo ponosni na sebe kao društvo. Mnogo, a naročito još kad čitamo i taj deo najdivnije građanske istorije u Srbiji, Beogradu i drugim gradovima, između dva rata, između prvog i drugog svjetskog rata, kad je ovaj Beograd kojeg mi poznajemo i sagrađen i kakve su te žene bile i kako su njihovi očevi vaspitavali da se školuju, da govore jezike i da budu buntovne i kako su ih muževi podržavali. Ima to mnogo priča, ali ne dajemo je dovoljno vremena i prostora. Vratim mi se još malo u Sarajevo. Kad si vratila sećanja? Na stan, na jutro kad si otišla. To lagano ide. Ja ne znam kako je izgledalo to jutro kada sam otišla. Znam da je bio taj jedan apsurd. Tata od moje jako dobre drugarice je bio pripadnik policije. Dobro. I nije baš ni moglo da se uđe na taj aerodrom u tim već trenucima. Držala ga je vojska ili... Ne, ja više ne mogu da pohvatam ko je tu bio ko. I znam da njen tata nas je... Mislim, pripadnik bosanske policije, a vojska je bila nešto drugo. I znam da njen tata nas je kao prepoznao i mi smo kao dobro dan. I onda, to je toliko apsurdno. To je toliko apsurdno kada ljude kod kojih si, ne znam, do pre 7 dana bio u kući i dolazio i sedeo i družio se, srećeš u tim nekim nadrealnim okolnostima. Nestvarno su to sećanja. Ali je meni izuzetno drago što su prijateljstva opstala. Da, pogotovo moja mama, ona je... Čekaj, ona je rođena Sarajka? A nije. A ne, ne, moja mama je Hercegovka. Hercegovka, aha. Moja mama je Hercegovka prava. U svakom smislu. Pa što i moja mama Hercegovka prava u svakom smislu. Onda znaš šta to znači. Znamo o čemu je. Znamo o čemu pričamo. A tata? Toliko majka mi više ne reći. Tata Krajina. Bosanska Krajina, tata Krajišnik, mama Hercegovka. Ovo ti je izdanak. Pa deli još jako pitamo s obzirom na genetiku. S obzirom na genetiku, ili da? Da. Da, da. Možda je to Sarajevo. I to je ta pomirljivost i ta multikulturalnost. Da li si pomirljiva? Pa ne znam šta da ti kažem. Ne bih ja rekla, jesi kao žena i ta tvoja ženstvenost i tako dalje, ali mislim da u poslu nisi pomirljiva. Pa nisam.
Ne, nego sam htjela više da ti kažem, možda je to Sarajevo pomirilo te karaktere i generalno, ajde sad pomirljiva, mislim da sam zbog možda čak i odrastanja u takvoj jednoj sredini gde sam ja u, mislim, četvrtom ili petom osnovne pitala, a jesmo mi muslimani? Što mi je danas toliko smiješno, ali govori o tome kako sam stasavala bez odnosa prema veri, prema naciji, prema rasama. Pa ne, tu nije bilo, niko se nije ni voleo ni ne voleo u odnosu na to kako se zove i preziva, nego samo smo imali taj odnos jedno prema drugome, kakav je ko čovjek i koga volimo i koga ne volimo. A naročito neko ko imao čega, najmanje kvadrata, garderobe, to vidiš, nije bila tema. Ja nešto imam čak, mislim, možda sam ja stvarno zastranila potpuno, jer nešto imam utisak da nije ni bilo, ne znam, naročito. Bilo je privilegovanih ljudi. Jeste uvek. Ali to kao naročito bogatih, pa ne. Tako mislim imaš da su više, petu gradu. Više su bile privilegije u određenim krugovima, nego eto to kao neko materijalno pokazivanje. Tvoj socijalni milijon, mama i tata, čime su se bavili? E, moji mama i tata su oboje radili u Sarajevskoj pošti. Moj tata je bio direktor sektora za poštanski saobraćaj, to sam znala kao pesmicu, a mama je radila kao tehnički crtač. Da, ali onda moja mama posle toga počela da radi privatno. Jako brzo. Upoznali su se, ne znam, valjda na poslu, nemam pojma. Ja stalno sam zezala mamu kako je to bilo, s obzirom da je ona bila mnogo mlađa od njega. Mnogo mlađa? Da, pa zaveo je očigledno 20 godina. Zaveo je baš. Da, zaveo je. Da, da, da. Pa bio lep? Pa bio je. Jesi ti na njega lepa ili na mamu? Ne, ja sam mamina čerka 100%, u svakom smislu. A Željka sestra? Ponovo ono kao Hercegov, u svakom smislu, znaš. Ćemo da vidimo neke porodične fotografije, poslala si. Ovo je samog Instagrama, jel? Da, da. Ovo je moja porodica pre neke... Pa, porasli su mi mnogo. Jesu. Svi. Čekaj, gde je ko sada? Darko najviši. Muži i dalje pored tebe, to je važno. Muž izgleda isto, da. Isto, da. A ovo troje malaca su porasli neviđeno. I gde je ko je? Darko je ovde, upisao je prava. Bravo. Tejca je upisala master, Tić je u srednjoj školi. I Šega je upisala master. Međunarodno, ne, u stvari javno pravo. Javno pravo. I Tića najmlađa je koji razred? Prvi. Prvi? Prvi srednje. Prvi srednje. Da. Te slušaju? Znaš, da, već ovo će mi napraviti problem. Ovo nije moje dete, ali jeste moje dete. Ovo sada, ovo je moja Una, ovo je čerka od moje Željke. Aha, od sestre. Da samo budemo jasni, da, ali bih rekla da je karakter moj. Aha, dobro. Da, to je to. To snimno se slikalo. To tvrdi moja mama. To inače tvrdi moja mama. Ona je moja sreća, ja imam i Vuka i Unu kao moje sestriće i oni su moje ljubavi. Bravo, koliko vas, znači to je petero dece. Petero, mama ima petero unčića, da. Divno, divno. E, pa i ovo je Una, kad smo već kod toga, i ovo je moja sestra, ovo je jedna najuspešnija, rekla bih, reklama koju smo ikada radili, koja je postala potpuno viralna za Extreme Intimu, ima jedno, ne znam, možda 4 godine. Mislim da je tako nešto bilo, ne znam tačno, ali ovo je Una kad je bila beba. Da. Pogledaj oči. E, to su oči mog tate. Aha. Da. Koje ima i moja sestra. Evo da je. Jao, što ovo sad, da, vidiš, staviš na Instagram i ne očekuješ da ćeš vidjeti kod Vesne u emisiji. Ali imamo privatne. Ne, ima i privatne. Ima nešto. Dobro, lepi ste. Da, ovo je prošle godine, mislim, ovo je prošle godine. Ovo je davno. Ovo je bila jedna poseta jednoj od mojih najdražih prijateljica koja je tada živjela u Briselu. Ona se zove Azra, rodom je iz Sarajeva. Nas dve smo se upoznale kada smo isti dan upisivale naše ćerke u školu ovde u Beogradu. I ja sam se tada zaljubila u moju Azru i toliko se retko viđamo i toliko se volimo. Ja mislim da je to najneverovatniji odnos količine ljubavi i toliko malo vremena koje provodimo zajedno. Slušaj, tvoj muž se stvarno ne menja. Ne menja se, ne, pa ja ti ozbiljno kažem. Čuvam ja to. Bravo! Jao, tebe, novosti, 18. jul 2001. godine. Maja Žeželija. Da, mislim, tako sam bila i Apunđa. Teve novosti još uvek su postojale. I dole Slađana Milošević, moram da vičem. Volim te naslove oko. E, ovdje sam već bila trudna. Prvi dete tamo. Ovo je, da, neki 6. i 7. mesec. Čekaj, koliko si imala godina kada si se udala? Ne, ovdje sam imala 28 godina. Da.
28 kad sam rodila te, 35 kad sam rodila Tiću, da, to je to, 2004. Kao što ga je, da, 2004. Da, to 25. decembar na moj rođen, da vidiš. Vidiš ti to. Toliko me obradovala tvoja Dunja, zato što sam imala razlog da izvučem kesu koju, naravno, prikupljale su Saletova pokojna mama u velikoj meri i moja mama i tako dalje. Tako da, onako, pronašla sam mnogo toga i zadržala sam se na ovim slikama baš puno. Eto. E, ovo je novije. Ovo je novije. Ovo smo, da, pa, 2017. Da, pa novije, pa ti si gore od mene. Meni isto to sve neki dan. Od 2017. do danas prošlo koliko? 7 godina. Da, ovo je moj divni Miloš radio. Da, Nadaždin? Da, jest. Da. Najviše volim sa njim da radim. I ovu također. Ja verujem da većina ovih slika su Miloševe slike, kao i sve ove naše nove slike koje ćemo da radimo sada za Blitz. Sve su to neke... Ovo smo se mi dogovorili i mi smo radili. Ovo čak nije bio nikakav angažman, nisu bile nikakve novine, nego smo... Ali ove su lepše, zar nije ovo bolje? Molite, pa pogledaj, od 2005-a. Boš, to je bilo vreme kad si bila na BK. I neko je očigledno pio kafu iznad ovih mojih novina. Ko? Mama ili ti sama? Ja ne znam o čemu se radi, ali je uflekano. Kad se vratiš na to vreme prve popularnosti, to je bila BK televizija. Jeste, ali bila je instant. Ta naša televizija je nekako... Drugačije je danas, mnogo više televizija ima i mislim da mladim licima je potrebno mnogo više rada da bi ih neko zapazio. A tada BK je bila jedna nova televizija koja je jako brzo postala popularna. I mi smo jako brzo zaplovili u sve to. Ali svi vi koji ste bili prva postava BK televizije, zaista ostavili ste većina, 98% vas, trag u srpskim medijima. To je tačno. I dalje trajete na ovaj ili onaj način. To govori o Tijaniću, rekao. Ja bih, to govori o Tijaniću. I postoji, evo, s obzirom na televiziju na koju smo mi, neko večer sam ja kao najstarija, skoro pa najstarija na ovoj televiziji, pričala da postoje u poslednjih 30 godina tri ključna momenta razvoja srpskih medija. To je bio onaj treći kanal i ti ljudi, ta estetika televizijska koja je, nažalost, ugašena. Drugi moment je bila 2003. godina kada je Tijanić postao generalni direktor RTS-a i kada je pokupio tolike ljude. Ja sam došla kasnije. Da, pre toga je bio BK, koji je bio čudo u smislu vizualnom estetika, bio Tijanić, a ja mislim da mi na televiziji Blitz trenutno imamo najbolju postavu koja može da napravi čudo. Ne, ja to potpisujem. Ali vidi, ja to potpisujem. Ja ne pamtim kada sam se osjećala ovako prepuno dobre energije, prepuno očekivanja, ali koje su, mislim, pošto ja danas sa ovoliko godina iskustva već znam da prepoznam. Tako je. Da, očekivanja koje su opravdana. Ja verujem da će ovo da bude jedna sezona koja je fenomenalna. I toliko mi je drago što smo svi zajedno i što nas je mnogo vrhunskih profesionalaca i divnih ljudi, ajde da to ne zaboravimo, pošto je jednako važno. Divnih ljudi na ovoj televiziji. Tako je. I malo old school novinarstvo. Jao, pa da. Old school novinarstvo, da se poštuju sva zanatska pravila. I ja sam veliki fan. I je pristojnost. Jeste. Da, to je jako lepo. I zna se šta je televizija. I zna se šta je televizija. Bravo. Ne, jako se radujem. Stvarno se jako radujem. Pa mislim, evo, to koliko se radujem, mislim da pokazuje i sama činjenica da radim jutarnji program za koji, znaš ono kad kažeš, ne, nikad. Kao, ja, ne, ja sam svoje završila. Znaš koliko sam puta govorila? Ja sam svoje završila. Evo sad izvolite vi mlađi, radite. Ja više ne, ja sam svoje. Ja sad hoću da spavam, meni su deca porasla, ja sad mogu da spavam i evo me. Čekaj, ti si prvi jutarnji radila na BK, je li tako bilo? Ma ceo život, evo ispašće. Jeste, Dobro jutro Srbijo se tada zvao. Tako je. Pa si onda na RTS-u radila. Na RTS-u, tako je, da. Na Novoj si radila Među nama, popodnevno emisiju. I sad opet jutarnji program. Evo mi ponovo jutarnji program. Meni milo. Pa i meni je. Meni je toliko nekako milo. I milo mi je što je to taj program, a moram da ti kažem, ovaj najveći razlog što mi je toliko milo je što ću raditi sa Danilom. Sad neće mi se uobraziti, nadam se, kad ovo čujem, ali meni je taj deo priče je ono što je meni bio... Znaš, imaš taj jedan moment koji
te prelomi i kažeš, ej, ja ovo želim. Ja ovo želim, meni će ovo da bude lepo, ja ću ovome da uživam. Znaš, kao ja ću ovom poslu tako da se radujem. Tako jer, je. Mislim da kod nas, televizijskih autora, voditelja, ne znam ni kako da nas nazove, mislim da mi imamo tu jednu osobinu koja je možda neki defekt, ne znam, ali mislim da mi slabo odrastamo. Tako je. I da neprestano imamo potrebu da nam bude zanimljivo. I kao da tako stalno je. Nešto mora, da neki izazov bude novi, tako da mora je. Da bude zanimljivo. I sad ovo je verovatno zvuči razmaženo nekome možda ko radi, ne znam, 30 godina jedan posao, ali ja vidim sebe, ja sam sva, ajmo iz početka, ajmo novo, ajmo... Od svega da. Je najlepši početak pa i jeste. Zato ih treba imati što više u životu. Da. A kod nas to nije. Kod nas je ono kao zaposlio si se, sedi tu, imaš platu. Ne. Treba sebi napraviti mnogo početaka. Ne, makar da bi ostala za ovek mlada. Eto, da. I imati to. Mlađe kolege da uzmeš malo te energije. Da uzmeš puno te energije. Tako je. Da, da li si rešavala ovaj test? Čuj, da li sam rešavala? Preznojila sam se. Ma idi bre, da li sam rešavala, molim te. Ja sad Dunja sedi. Sad je jedna kratka analiza. Sad uši ako krene da priča nešto o meni. Što ne biste očekivali. Nego dujte. Pa Majo, znate kažite kako, Dunje. Kada god se dođe u neku novu firmu, novu kompaniju, koja moraju presuda? Da se rade upitnici. Ima li nade? Prošli ste test. E, hvala. A pazi, izvini, samo da te upozorim. Ona radi i kao HR u jednoj firmi, kao stručnjak psihologa, radi i privatno psihoterapije. Ovdje je pravo pitanje da ja pitam znači, Dunje, ovdje bi me zaposlila, jel? Da, naravno, to ti kažem. Znači, vidi ti ono, da li je ona u stvari za ovu kompaniju? Da. Sad ćemo da vidimo. Mislim da je malo kasno, dobro. Mada, da krenemo odmah od lošeg. To je potpuno netaktički, žalim se, nema naravno lošeg. Sigurno ima. Ali pokazuje se da volite da bude po vaše. To se onako malo pokazalo kao... Ali baš se trudila. A baš se trudila da gađam sredinu u tim. Dobro, taktički. Da. Ne, postoje stvari u kojima je meni jako važno da bude po mom. Da se ne lažemo. A opet, to... s druge strane, postoje stvari u kojima sam ja nenormalno tolerantna. Tako da ja ne znam šta to govori privatno, o osobi. Privatno, tolerantna? Privatno sam tolerantna. Prema ljudima koje volim, ja sam toliko tolerantna. Tolerantna sam u smislu toga živi i pusti druge da žive. Ja sam najtolerantnija osoba na svetu. Stvarno to mislim. Voli koga hoćeš, radi ono što radiš, dogod mene ne vređaš i ne ugrožavaš i slično. Ali nekako volim kod kuće, da ne mislim sad na muža da mi se ne nađe uvređeno ovde, ali volim nekako, ja stvarno ne mogu da podnesem kad mi neke stvari se ostavljaju tamo gde ja to ne držim i tako dalje i tako dalje, a u poslu malo volim da... Volite da se držite svojih vrednosti. Da bude onako kako ja da li je to, sad ako imam to pravo da kažem, da je moja mama iz Hercegovine, a tata s ove druge strane, da li misle da je to malo posljedica i odrastanja? Ne, ja znam, sasvim sigurno, ba tu nema nikakve dileme. Tu nema nikakve dileme, ali ako je tako, ja mogu samo da budem prezadovoljna. A da li vam je to nekada stvaralo problem? Pa takve stvari stvaraju problem. Ja mislim da je mnogo lakše drugom tipu ličnosti. Onim popustljivim. Onim popustljivim. Ili onim koji nisu strastveni pa kažu nema veze. Znaš, a meni sve ima veze. Manje se umore. Pa ne, ali meni sve ima veze i ja sam stalno nekako da bude dobro i da bude dobro i jako sam... Nekako, sa koji je sad pravi izraz? Strastvena prema tome da nam bude dobro i da... Tako da ovaj... Možda je lakše, ali to su prosto drugačiji tipovi ličnosti. Vama bi bilo teško u stvari da idete protiv sebe, je li tako? Sigurno, pa svakome je teško da ide protiv sebe. I negde što mi je bilo onako dosta, ja pretpostavljam da i to posledica opet tog vaspitanja, teško pohvalite sebe. Niste samo kritični, ali teško ono drugu stranu. Ali to nekako nije na meni. Ova neka pitanja na koje sam ja vama odgovarala su meni bila malo neprijatne. Sad ja ne znam šta to znači. Kao da li o sebi mislite da ste, ne znam, sjajni ili odlični ili... Pa ne mogu ja da kažem za sebe. Ali to će svi reći. Pa dobro, oni neka kažu. A opet s druge strane, to sam sve stavljala opet sredinu, jer nisam ni na koji način osoba koja ni podaštava sebi ili koja ne da... Ja vrlo ne dam na sebe. Ali ne volim i da... Mislim, neprijatno mi je. A kako reagujete na komplimente i sad kažu Majo, pa vi ste jedna od najuspešnijih voditeljki novinarki u Srbiji? Pa ne znam ja da sam najuspešnija novinarka ili voditeljka. A najlepši? Ali meni je to... Meni to... Ne, ja sam...
takmičarski nastrojena, mnogo radim na People Matter, mnogo to volim da vidim, u tome loži neviđeno. Da, da. Zaista, to su mi uspesi. I neki trenuci kada osjećam da sam dobila od sagovornika nešto, da sam izvukla nešto što se ranije nije čulo, to su moji uspesi, to su moji biserčići koje ja skupljam. To mi je važno. Vidi se da ste dosta odgovorni, to je negde dokaz svega ovoga. To mom mora se. Pa ne, pa mislim kao majka, ono, iz predstavljanja, jel? Kao majka morate da budete odgovorni. I organizovani sa troje dece i ovakvim poslom. Ja mislim da su majke najveći organizatori i najbolji logističari koje postoje. Ja meni da tražim logističara, ja bih rekla, majka sa troje dece, ta će da zna sve da organizuje u životu. Ako organizuje godišnji odmor, sve može. Tako je. Tako je. U celu ovu priču, kako se osjećala? Prijatno, neprijatno? Ma dobro, ma ne, dobro. Vi me volite, u redu. Da, i sve si govorila, Tačo, ovo malo pre kad si rekla da to voliš, People Matter i tako dalje, ali postoji još jedna osobina, umeš i drugima, ja recimo nisam neki fan toga i nisam neki takmičar, ali sećam se ti meni, kažeš kao, pa znaš li kako si imala gostove sezone, znaš li People Matter, kako je, kao to Dedić, bravo. Ja ti kažem, radila si fenomenalno, pa nego šta? Pa zapravo, mislim, ali vidi, ja nećemo da se lažemo, ja znam, u stvari ti znaš da ja to gledam i ja to pratim, ja za svakog znam kako radi, jeli, i koliko ljudi to vole ili koliko to ljudi prepoznaju, koliko to oni negde osjećaju. Jednako tako znam da si ti na Blicu nastavila na taj način i da ljudi itekako su nastavili su to da gledaju, tako da, što da ti ne kažem. Za razliku od Maje Nikolić, koja nije bitno koliko je lev, meni to, posle 55. rođendana samo. Pa daj mi onda još malo vremena. Šta? Doću i ja dotle. Pa dobro, imaš ti još mnogo vremena. Uz ovu priču se slaže pesma koju si izabrala Pazi kome zavidiš. Ja. I to je velika istina. Ja, to je moja jedna od najdražih pesama. Tako je. I koliko je istine u raznim narodnim pesmama? Kad sam te kritikovala malo pre, dokle ćemo mi više da pijemo ovu vodu u emisiji? RRA se poštuje kod mene. Poštuje se, da, naravno. To je jedna pesma dok je trajao koronavirus. Dobro. Ja ne pijem. I to svi moji znaju. Ja sam osoba od jedne čašice vina. To je tako. E, i kod kuće... Ja od tri. Da. I kod kuće nikada u životu nisam otvorila flašu vina. Nikada. Odjednom sam ja bila ta koja će sebi sipati čašu, pustim, pazi kome zavidi, stavim slušalice, držim tu čašu i plačem. Ne znam zašto. Ali ja sam tako, nešto mi lepo bilo. To je valjda sevdah, jel? Da, sam znala, to je sevdah. Pa to je sevdah. Ja sam znala stvarno da bi si sipala tu čašu belog ili crvenog. Koje je vino bilo u koroni? Belo. Belo, belo, belo. Nešto lepo belo, da. Nikad se Danilo Mašovićem, koji iz tih krajeva gde se pije rakija, nisi popila rakiju. Ja ne volim rakiju. A ne volim ni pivo koje on pije. Ja se držim svog vina, on svoje pivo i to je to. Da, stvarno. Mislim da često ljudi ne pohvataju svoje konce i ne znaju da prepoznaju šta im je sve život dao. Da često previše razmišljaju o stvarima koje im život nije dao. I to je blagoslov u životu, u stvari. Da imaš tu osobinu da prepoznaješ šta si dobio? Ja mislim, postoje razne teorije o zrelosti. Zrelost je u ovim godinama, u onim godinama i tako dalje. Ja mislim da zrelost, da postoje neki umru nezreli, da je zrelost onaj trenutak kad spoznaš svoje želje, mogućnosti i granice. I kad naučiš da kažeš, bravo, vidiš kako njemu ide, ali ja to neću. Zato što ne želim, ili nemam te moći, ili nemam toliko pameti, da prosto prihvatiš sebe. Pa i da prihvatiš sebe i da kažeš, Bože, hvala ti na sve ono što si mi dao. Pa koliko si puta sebi rekla, Bože, hvala ti što si mi dao moju divnu Lenku. Ja to kažem sebi za svoje troje dece i sve sebi govorim, Bože, je li moguće takva sreća? Pa je li moguće da imam divnog muža i da mi brak traje ovako dugo i da se volimo posle 100 godina? Tako je. Zaista, je li moguće da radim posao koji volim? Ne, ja zaista sam prepuna zahvalnosti. Zato negde ovo me dodiruje, jer zaista mislim da čovek trebalo bi osvestiti to, zaista da ne budem ja psihoanalitičar. Imamo stručnu osobu za to. Ja verujem da ćete, dobro, koncept moje emisije je takav, ali ja verujem da ćete vi u jutarnjem programu, koji stvarno ljudi imaju naviku da gledaju svakog jutra, možda kao mediji se potruditi, pošto je sa medija onako sve takmičenje, daj da vidimo ko je prvi, ko je najbolji, kaj da malo na tu pitomost da urgirate kod ljudi. Pa ja, znaš koga ja računam? Ja računam na fine ljude. Pa to. Ja negdje
negde želim, ja bih jako volela. Jeli, kako ti je Tineć govorio? Na pristojnu Srbiju. Na pristojnu Srbiju. Ja stvarno želim da ovo bude za njih. Tako je. I to će biti sadržaj koji je zanimljiv, koji je neprestano. Sve što je novo, sve ćete dobiti od nas. Sve što je aktualno, sve ćete dobiti od nas. A dobit ćete puno osmeha, dobit ćete mnogo dobre energije, dobit ćete divne goste, već smo se dogovorili, jeli, ove Vesne i ja. Ovako da je obavežem sada pred kamerama. Radit ću vremensku prognozu, nikakav problem. Da ne može da mi se skloni i da kaže zauzeta sam, znači nema više. Ali ja stvarno negde bih volela da im budemo ona lepa navika. Znaš kao, e, probudit ću se uz Blic, tamo mi je nekako lepo, tamo mi nije agresivno, tamo me neće niko vređati svojim prostaklukom, neće me vređati lošim gostima, neće me vređati gostima koji nisu dostojni naših života. Već hajde da imamo priče koje trebamo da bismo bili bolji kao društvo. Ne slažem se s tim, pristojnu Srbiju, zaboravila sam. Da. Televizija pristojna Srbije. Da se vraćam? Već kad smo spomenuli Tijanića, Tijanić je bio veliki u tvom životu. Sve, pa mentor najviše, prijatelj u mnogo situacija. Prijatelj bi veliki čovjek. I bukvalno i figurativno, jel? Zaista jeste. Pa mislim, to je... Meni je toliko tužno... Toliko mi je tužno što nije bilo još više prilika i još više kreacija i još više, znaš, to je ono o čemu smo pričali, neki ljudi nikada ne postanu stari. Tako je. I kod njega je ta lucidnost neprestano je bila nova, neprestano je bila sveža. I meni je toliko žao što još se toga nije desilo, što još toga nije iskreirano, što još toga nije urađeno, što još nije bilo stvari za koje će svako reći budalaština. Mora malo skandala, znaš da ja volim. Da li je više voleo tebe ili Natašu Miljković? Pa verovatno Natašu. Znaš zašto? Sad ću ti ja reći, pa Natašu je odmah poveo na RTS, mene nije. Da. Bož. Pa evo, jel da? Sad ti neko koga više voliš, povešćeš ga sa sobom. Pa da. Pitaj mi još nešto. Tačno, neću, bre, pa ovo mi je dovoljno. Pitaće te sad publika. O, pa mene će svako da ispita sve. Pa neće svako, samo njih nekoliko. Ali nemojte teško pitati mikrofon. Sedim. Kako voli mikrofon, to je ščepala. Sedi slobodno. Ali okrenuš im leđa. Nećeš, krenut ćeš se lepo. Pa kako da? Ko će prvi? Sedi. Ovako, ajde, u stvari neko malo prvo nežnije. Neko nežnije pitanje. A gospodin je šta za teža pitanje, jel? Dobro. Dobar dan. Dobar dan. U čemu se razlikuje vaspitavanje sina i ćerke? Pa ne bih ja to tako rekla. Osobe su različite. Ja imam troje dece, evo to... Ja mislim da bi ono ranije psiholozi rekli sve je to ista kuća i to se vidi. Kod nas se uopšte ne vidi. Kako se ne vidi? Znači, tri osobe, tri individue i mi njima zaista pristupamo. Svako ima različit karakter, svako je osetljiv na različite stvari, svako voli različite stvari i tako. Eto, bez obzira. Dečak, devojčica i nismo nekako kuća u kojoj to dečak ima preveliko značenje. Ne dam to. Bravo. Mislim, bravo. A u kome je najviše Maja Japunđa koju sam ja upoznala? Pa ne znam. Ova sa naslovne strane iz 2000-te. Pa i Teja. Da, svi oni nose toliko negde i mog i Saletovog. Ne znam, Tejica je možda i najviše na tatu. Ona je toliko vredna i toliko radna. Ja malo uhvatam krivine. Tako da ako govorim o hvatanju krivina, onda je možda Darko. A vidim dosta toga i kod tićemo. Mislim, ne znam stvarno. Imamo dalje. Da li ste ikada razmišljali da raditi neku večernju emisiju? Pa radila sam ja dosta večernjih emisija. Kada sam bila na RTS-u, zna to vesno. I zabavni program, i uključenja za Euroviziju, i Euroviziju, Belviziju. Da, to je bilo zanimljivo. Da, meni je to u stvari bilo jako lepo. Ali stalno imam utisak da sam krenula. Leđa nekome ovde. To sam volela na RTS-u, da radim jutarnji program. I da onda, ja sam u stvari imala i takav ugovor i da radim te neke posebne programe. Kao novogodišnje programe, kao Teleton, sećaš se, tu smo se sretali često. To je bilo jako, to je divna tradicija RTS-a bila da se rade te emisije u humanitarne svrhe. I naravno, najluđe od svega su ta naša takmičenja za izbor za predstavnika za Euroviziju. Danas je to sve tako nekako lepo i organizovano. I Olja Kovačević je to tako upeglala i danas Sandra Perović, mislim i Dragana i sa svojim
svojim partnerima i Kristina sa svojim partnerima. Tako mi to deluje sve predivno, a imam utisak kad sam ja to radila da je to bio takav kreativni haos i ujdurma. Jeste, jeste. To je bilo... Da ti kažem, ja ne, to je bilo fenomenalno i gledano i sve, ali je... Nije to bilo ovako sve upeglano i druga doterano. Produkcija, više sve novca. Sve drugačije, u to da. Vreme kada smo se mi pojavile na RTS-u, ja vratila, to je bio opustošen jedan RTS i pre svega stvarno, trebalo je vratiti veru ljudi u RTS, pretplatu i tako je bilo. Tako da sad je druga priča. Da. Idemo dalje? Idemo, može sad gospodin. Šta vam suprug najviše zamera? Zamera, da vam reću vam vrlo konkretno, zamera mi to što ga prekidam kad govori. I to je profesionalna ove, a to mi zamera, informacija. Meni u stvari iste stvari zameraju moj suprug i moja Nataša. I sad ja ne znam, ja ispadoh nekako kad njih slušam kao jedna jako nepristojna osoba, ali ja sam izgleda malo brbljivija nego što bi trebalo, valjda je to dobro za ovaj posao. I on kaže da ne može od mene da završi rečenicu. Kako on tebi to... kaže? I šta ti kažeš? Pa da prestanem da ga prekidam. Aha. Pa prestaneš? Pa ne. Ne, prestanem neko vreme. Prestanem neko vreme, ali ne mislim. A mislim da se navikao, mislim da je već gotovo. Imamo još pitanje. Imamo ovde. Ajde. Izvolite. Da li ste razmišljali da odustanete od novinarstva? Bio je jedan period kada sam ja razmišljala da ne radim uopšte, a kad sam dobila treće dete, taj trenutak kada sam to mislila. A što? Da bi stvari, pa ne, da bi baš bilo idealno da ja ostavim kuću da bude mama. A, to ti imala sam to. Da, pa, kao nešto. I, ovaj, i taj period je trajao 2 meseca. I onda sam otišla ovaj, u kadrovsku službu u naš RTS da prekinem svoje bolovanje u 2 godine na koje sam imala pravo posle 3. deteta i gospođa divna pravnica mi je rekla, sedite. Znate, ovo kad potpišete više nema nazad. Tako da eto, toliko je trajala ta moja ludost. Ovaj, ja sam počela da radim kad je Tića imala 2 meseca i 3 nedelje. Svaka čast. Tada sam počela da radim jutarnji program. Svaka čast. Ali mi je to nešto, meni su sve rekli, to je lako. To ti je u stvari najlakše uz bebu. To radiš, to tako ne osjetiš uopšte. Taman se vratiš kući i onda samo nastaviš da radiš. Samo nastaviš da radiš. I ja sam poverovala. Eto. Da li ste se nekada posle emisije preispitivali, da li ste nešto trebali da kažete ili ne? Ma ne, pa to svako od nas radi svakog dana. Da. Mislim, odnosno radi ako dobro radi svoj posao. Tako je. Ja stvarno u to verujem. Da ne možemo mi nikada izađemo i da kažemo ovo je bilo sve savršeno. Nema savršenih emisija, niti smo mi savršeni svakoga puta. E kao što, propustila sam taj trenutak ili ovo sam mogla. Nekad je super, nekad nije super, ali zato su ovi moji dnevni programi super. Znaš, Vesni malo teže. Ja već sutra imam novu šansu, ili tako? Kod mene već sutra dan mrmota, na novo sve. Jeste. Ne valja šminka, nema veze, sutra će biti bolje. Ne valja frizura, moja sutra će da bude sjajno. Da, ovo je malo drugačije, ali imaju tome lepote. Kako da ne. Ali, s druge strane, oni koji rade jutarnji program, to je zaista 24 časa čitanja, pripremanja, kontaktiranja, je raditi informativni program bilo koje vrste, naročito jutarnji, koji je najteži od svih programa. Ti moraš biti u toku sa svim temama i svim događajima koji su u tom trenutku aktuelni, pa plus iz tih događaja da izvučeš temu, fenomen i ono što je važno za jednog prosečnog gledalca. Da, interesantno. Da. U pravu si, ali ti to znaš zato što si to prošla. Ovaj, to je zaista tako. Ali ne samo jutarnji program. Znaš, kada gledam i popodnevni program, ti opet od ujutru ti pratiš sve živo za tu emisiju. Mislim jeste, da samo ali manja su očekivanja. Jutarnji program, najveće očekivanje. Pa dobro, jeste. Da. Evo, ja koristim to što sam starija. Ja sam rekla, završila. Evo, nabijam još očekivanja. Imali još, da. Evo, vratite, Maj, mikrofon možda opet zapevate. Do, hvala lepo, hvala. Hvala vam, lepo su pitanja bila. Ta Maja koja je imala 20 i nešto i pojavila se pred kamerama i ova Maja sad, meni se čini da su iste žene. Pa, znaš kako, ja, možda... Možda upravo u tim stvarima kad ja pomislim kao ja, ovo je fenomenalno, to. A nemam pojma u šta idem. Da. da. Tako da, ista je ta osoba koja juri
uzbuđenje i juri to nešto što joj deluje da je baš je to, evo, super za mene. Jer ja sam se tada prijavila, nisam imala pojma, Vesna, ja zaista nisam imala pojma šta znači raditi na televiziji. Čekaj, kad si otišla na audiciju na BK? Pa bila audicija, mi tražimo novo lice, kao evo me. I ovako sam, slikala sam se, imala sam neku lepu sliku za Indeks, baš sam bila zadovoljna. Aha. I ja sam tu jednu sliku heftalicom onako zakačila za prijavu. Da. I a onda kad sam videla kakve su slike stizale, ja sam bila... Ono, sve. Sve. Da. Pa, na kamenu i tako to, sve. Da, ja, ono kamen. Ali stvarno je bilo tako. I te dve, tri neke rečenice, ali tu se meni namestilo. Bilo je nekoliko ljudi koji su intervjuisali kandidate i neko se malo umorio. I Tijanić rekao, dobro, izađe na sekund i seo. A meni su rekli, vi ste sledeći. I ja, to je bio jedan veliki sto u sivu tri, i mene smeštaju ispred njega. I on kaže, dobar dan, koleginice. Ja kažem, dobar dan. I on pogleda moj kao CV koji se sastojao od početka tvoje emisije. Ja sam Maja Nikolić, rođena sam u Sarajevo, tačka. Kao razumem. I on me ne pita ništa. Znači, ljudi su izlazili i... Svi su pričali o tome, jao, pitali su me ko je portparol ove stranke, jao, pitali su me, sve je nešto tako bilo političko. Ja, kao šta biste vi da radite? Ja bi nešto o modi, tako da. O modi? Nemam pojma, nemam. Nisam ni znala, ali to mi je to delovalo privlačno. I on je ovako pogledao i ništa me nije pitao. I samo je rekao, jesu svi vaši dobro? Zamisli. Da. Mislim, mene tako me emocija prolazi svaki put. I ja sam rekla, jao, jesu, hvala vam. On je rekao, svi su bezbedni. Ja sam rekla, jesu, hvala vam mnogo. I on je rekao, doći ćete na probno snimanje. I to je bio moj intervju koji je sve osim profesionalni intervju. To je intervju koji je bio na njegov instinkt, na njegov osjećaj. Probno snimanje, ja bih voljela da imam tu kasetu. Tako je bilo. Pa ne, pa ja nisam mogla da se sastavim, nisam mogla da čitam sa promptera. Ja sam ponavljala sve. Mi smo tada snimali te male forme na BK, dok su nas trenirali i dok su nas učili. Ne mogu da pročitam nešto što sama napišem, pa iz osmog puta pročitam. I tako. Ali dobro. Ali je vidjela nešto s očima. Maja Nikolić je jedna od onih žena koja lepše izgleda privatno nego na ekranu, iako si na ekranu savršeno, ali ta neka toplina, ja mislim da to se samo privatno može. Ja, znaš šta je još video? To je jako smešno. Na drugom našem razgovoru, on je ovako, sad si ti i ja, a on je ustao i kaže, pričajte, pričajte, i ovako hoda. I govori sve, pa pričajte, koleginice, pričajte, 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 kaže... A jeste od uvek zrikavi? Zrikavi? Ja kažem, ja nisam, nisam ja zrikava, ja zrikava, nisam zrikava. Joj, jeste, jeste, da. Ali to kamera voli. Ali nisi zrikava. Ne, jesam opak, mislim, jesam. Jao, jesi, ide ti malo. To ti kažem. A jao, imaš falinku, ali se udala. A vidi mene! Razvedena 20 godina, zdravo, prave oči, ovako, nimalo ovako. On je rekao da to kamera voli. I kao, to je jako dobro. I onda mi nabrojao mi neke žene, te glumice stare, koje su bile zrikave. I da je to kao baš dobro. Bože! Jer čovek mi reče u 24. do tada mi to nikad niko nije rekao. Šta ti rekla majka kad si joj rekla ti je niče rekao da si zrikavo? Sram ga bilo. Moje dete. Moje dete zrikavo. Pretpostavila sam. Pretpostavila sam. Šta drugo, da. A reci mi, kad si shvatila stvar da to što radiš dobro i da je popularnost tu i kako ti je bilo lepo? Ili si se malo stidela? Ideš ulicom, malo prepoznajte. Ne, moji početci su bili kate. Ne, stvarno, Vesna, ja nisam ni na koji način prirodno ušla, do duše. I okolnosti su bile takve da sam ja počinjala onako kako se nekada počinjalo. Meni su dali prvi zadatak da dođem na BK u 4 ujutru i onda ja zovem porodilište i kažem, dobro jutro, Maja Japunča, ovdje se BK televizija, možete mi kažete koliko je beba rođena? Ona kažu 10. I kao, jao, 10, super, koliko dečaka, koliko devojčica? Pa zapišem. Pa onda zovem drugo porodilište. I onda saberem bebe. I onda imam izveštaj za bebe. Onda zovem elektrodistribuciju. Dobro jutro, Maja Japunča, ovdje se BK. Jel možete nam kažete šta je bilo noće? Onda vodovod i ne znam šta je još bilo. Vodovod, GSP, stanje saobraćaja. I ja to
dam kolegi koji je radio tu neku jutarnju emisiju. Znači, to je bio moje prvo nešto. I onda sam ja tako vredno radila. Svi su dobijali emisije osim mene. Nataša već uveliko radi, Branka Nevistić uveliko radi. Svi rade, ja jadno sedim u ćošku i tako kao spremam se. Brojiš bebe po porodilištu. Da će i meni neko nešto. I dođu meni i kažu, mi mislimo da sam ja sad spremna da postanem urednica tih kratkih vesti. Zvali su se naslov i jako... Jel moguće da se meni ovo desilo? Kao ta sreća, ta neverovatna jedna. I kažu, prva ti je smena 31. decembra od 8 uveče. Naravno. Znači, trebao im je neko da radi novu godinu. Razumeš li? Razumeš li ti kako sam ja krenula? Razumem. Mislim, imala tad nekog dečka. Imala zakazanu žurku. Pa ne, sigurno da sam imala, ali... Pa si radila dežurstvo? Naravno sam radila. Bože, dragi, sve sam ja radila. I onda tako, mic po mic po mic. Ja sam stvarno bila mic po mic. Poslednja nekako... okinula od cele te grupe. Vidiš, čak ni ja to nisam znala. Ne, zaista je bilo tako. Piti Natašu kad je vidiš. Stvarno, mislim, ona zna sve te datume. Kad sam ja počela, kad je ona počela i svemu sam kasnila. Ne si još u nečemu kasnila, Maja. Emotivno sazrevanje, socijalno. To je bilo sve u redu. To je bilo uvek okej. Pa ne, opet, ne znam, možda i jesam. Možda i jesam, ja sam jako dugo bila stidljiva. Detinjasta. Zato te pitam. Detinjasta, da. Da? Da. Mislim, verovatno jesi. Sad više nisi stidljiva, ali si ostala detinjasta. Pa ne znam. Koja je pesma dalje? Šta si izabrala ovde? Čekaj, pazi kome zaviš. Pola sunca, Marija Šerifović. E, pa da. A zar nije divno? Uf, kakva pesma. I kakva je žena ta Šerifovićka. Da. Mnogo je volim. Da. Mnogo je volim. Predivna. Nekako me... Mnogo toga me vodilo kroz njenu karijeru. Znaš ti kako je to neobično? Ajde, ne znam. Pa evo vidi ovako. Dolazim ja na RTS i sada nekako trebalo je mene ubaciti i predstaviti publici. I jedna od prvih tih stvari koju je smislio naš genijalni direktor, dragi, je bila da ja budem u žiriju za Beoviziju. I ja sam bila članica žirija. Jedina članica žirija koja je Mariji Šerifović tada dala maksimalnih 12 poena. Opa. Stvar broj jedan. Stvar broj dva. Čitala sam one poene kada se molitva dešavala. Taj trenutak, Vesna, kada smo mi, a jako nekako ona je toliko vodila i ona je bila toliko dominantna tada, da jako smo brzo shvatili da nema šanse više. Svi da dobiju po 12 poena, ona pobeđuje. Ta jedna atmosfera na RTS-u koja je bila nenormalna. Onda dalje, sećam se da sam bila na nekom venčanju i zove Tijanić i kaže odmah na aerodrom. Istog momenta da se ide na aerodrom. On je nešto čuo da jedna druga televizija, da je dogovoreno da ona ide kod njih i meni kaže za ruku da je uhvatiš mora izjavu da da za RTS. Tako je. Ja ni manje ni više, ja bukvalno. Tako je. I kao. I onda posle toga, kada je bio veliki doček u Skupštini, to smo vodili, Deki Pantelić i ja. I ja znam taj moment kada sam izašla na tu terasu da najavim ceo tim, naravno, RTS-a i na kraju Mariju. I znam, pričam ja to što treba da pričam, a u pozadini mi ide, Bože, blago tebi, devojko. Ona je tako mlada, toliko te ljudi vole, toliko je ljubavi sijavalo dole prema njoj. Ona je tako krupnu stvar uradila, tako mlada. Sa 20 i nešto. Neverovatno. Još jednu njenu pesmu. Koju sam ti stavila? Drugačija. Hoćemo. Ajmo. Ali to također ima taj jedan divan stih. Ajde, prvo da mi kažeš. Čekaj, Vuče. Što drugačije? Pa ima taj jedan stih. Govore drugi, a i ti to ponekad tako provučeš. Ja volim pesme zbog stihova. Znaš, govore ljudi, a i ti to nekad tako provučeš. Znaš, kao i nije onda samo da govore ljudi, jel tako? Tako je. Da, zbog tog stiha je ova pesma. Maro, za mene i Nikolić po flašu vina, kad nas sretneš, ne pamtim da je jednom pevaču posvećeno ovoliko prostora u Balkanskoj. A da nije tu, da. Da nije gost. Idemo kod Dunje to nešto pita. Lepo i ovde kod mene. Ajde. Jako preživim ovo današnje gostovanje ovde kod vas. Ja se u jutarnjem ovoliko šeta ili samo... Šeta se više. Da li si se moja kamuža nekad ljubila na klupi u parku? Sad si mi, pa sigurno jesam, Vesna, za sve ove godine nema gde se nismo ljubile, sad se baš ne sjećam konkretno ove klupe na parku, ali sigurno da jesam.
Ja bih da se vratimo, ako može, na neku klupu u Sarajevu. Nije ništa mrazi ljubljenja. Ali negde ono što se stvarno vidi kroz praksu, to je da ljudi koji su negde u odrastanju morali da odu iz tog svog mesta, da li zbog rata, da li zbog premeštaja roditelja, zbog zanimanja, svi izjave isto, da se nigde nisu osjećali prijatno kao tamo. I negde psiholozi i psihoterapeuti kažu da je to zato što se ta mala Maja u stvari tamo osjećala najbezbrižnije. Je li tako i sa vama? Pa, moja kuća danas je u stvari samo moja porodica plus moja malo šira porodica u smislu mame i sestre, jel tako? Mm-hmm. I to je moje jedino mesto gde se ja osjećam isto kako sam se osjećala i ranije. I to je tačno. A i ono što je takođe simptomatično, ta situacija koja se desi, ona je kao da ti je neko izmakao tlo pod nogama. Aj, ali ne, ona je bukvalno tako. Jeste. Ne, mislim, to zaista nije tako figurativno. Je. Tako je. Ali ja tako imam samo jednu želju da se takve stvari ljudima ne dešavaju. Ali to je jako teško i možda je najlakše kada si dete. Mm-hmm. Zavisi u kojim godinama. Pa ne, da, verovatno je tačno i zavisi u kojim godinama, ali htela sam da kažem da je mnogo teže kada si roditelj. A kada si dete, nekako ipak neko brine o tebi, a ti si... A ne mogu ni da zamislim kako je roditeljima u tim situacijama. To je verovatno pakao. Ali usvoji se neki narativ da sve što je lepo može da nestane svakog momenta. Tačno, da li ste to negde i kasnije prepoznali kod sebe? U smislu materijalnog, apsolutno. Šta go? Materijalno? Ne materijalnog. Meni je to... Dom nije kuća, dom nije stolica, život nije cipela i tašna, jer jednog trenutka to imate, drugog nemate, a u krajnjoj liniji toliko je beznačajno. Samo mi ostajemo, samo ljubav nekako ostaje, samo odnosi ostaju, samo u stvari ono koliko sebe date, to imate. To se i vrati. To imate, ništa drugo nekako nemate. I mislim da me to iskustvo tome najviše naučilo. Ne, zaista je tako. Ali bilo nekih situacija, i to je onako dosta često, baš zato što ste ostali bez i tih nekih materijalnih stvari, ljudi imaju često ta zaštitnička ponašanja, možda više vaši roditelji, da skupljaju stvari u kući baš zato što im je to nešto bilo oduzeto na silu. Pa, da, to je često. Da. Jeste često. Mi smo imali jedan trenutak kada je... Ne želim da ovo bude negativan razgovor. Pa nije mračno. Ne, nadam se da nije mračno i nadam se da nije negativno. Moja mama je otišla po naše stvari kada je u jednom trenutku osobe koje su bile u našem stanu su dopustile nam da uzmemo deo svojih stvari. I sada taj trenutak jedan kada je stiglo nekoliko slika i kada je stiglo nekoliko albuma, ali samo nekoliko, i par stvari, neki stočići, to su trenuci kada pucate, zaista. Zaista, jer to su ti okidači. Shvatite šta su. To su flashbackovi, to je nešto. Recimo fotografije, toliko toga nemam. Znam. I to mi je, ne znam, stalno mi nekako, kad mi neko pokaže, ja kao vidi ove neke slike, pa onda sam... To mi je, volim to da vidim, zato što mnogo toga nemam. Znam. Da. Biće svakako lakše nekome koji je isto prošao da čuje. Pa to je jedna Maja Nikolić prošla i vidi je sada. Tako da svakako mislim da je to pozitivno. To je uvek. Jel ima još publika pitanja? Nema, oni su završili. Vraćaj se, Majo, kod mene. Imaš li ti još pitanja? Ja imam. A, pa imaš, naravno. Što uzdišeš? Pa ne. Vidjet ću, kad ja dođem kod tebe, kad počnem da radim vremensku prognozu. Ili jedva čekaš, a svidelo ti se? Ne, pa ja sam to priznala javno. Zato ste mi to i smislili. Možda ne shvatate koliko je to tragično. Ja sam javno priznala i pričam svojim studentima na svom master klasu. Jedna od vežbi je vremenska prognoza. Da postoji stvar koju ja nikada ne bih mogla da uradim na televiziji. Dve stvari. To je da vodim dnevnik i druga stvar da odradim vremensku prognozu. Da. Ja ne, to je bi se pogubila. Ja sam vodila dnevnik, a vremenska prognoza je negde bila moja ludost. Dobro. Jer smo, kad smo pravili plan i tako sad mi sedimo i razmišljamo i kao, ja Danilu kažem, ćemo imati vremenku, kako ćemo to? I onda kažem, nećemo, brate, mi ćemo.
Tako. Pa zar nije zanimljivije jeste, to? Jeste. I to mi je super. To jeste. Mi se baš dopada. Može, sviđa mi se. O, da. Gledaocima 100%. Dunja, te je nešto jako važno, inspirativno i volim što te to pitala vezano za taj trenutak dođeš i kreneš od nule. Zato što čini mi se mediji predstavljaju uvek najlepše trenutke u nečijem životu i onda stvarno neki koji to konzumiraju, naročito mlađi, to shvataju da je to tako. A nedostaje onaj deo priče koji ja volim da forsiram u Balkanskoj ulici. Šta je tu bio temelj? I imamo u svakom pismenom radu i srpskog početak, zaplet i kraj. A šta je pre lepo kraja bio zaplet? Šta je uvod? Jeste, šta je tebi bio najstrašniji zaplet? Ono kad si stvarno osjećala se možda izbunjeno i nedoraslo i nesigurno i da li ovo mogu i kako ću i da li je to to? Pa ne, verovatno su to ti trenuci. Pa ne, ali imam ja te momente, mislim, ne mogu da kažem da nemam. Svako ima te trenutke u nekim promenama. Dosta me tu, moja mama je moja Dunja, znaš, dosta me ona korigovala u nekim najvažnijim trenucima i ona zna da me ohrabri i da me, samo malo, malo me vrati, znaš, kad ja kao, jao, da li ono, kad sam, ja kao, pa jest, u pravu si. Recimo, odlazak sa RTS-a i ja toliko tamo nisam bila srećna i toliko sam bila... Nisam se osjećala dobro. To je specifična kuća. Ja sam zahvalna na tih 10 godina zato što sam ja tamo napravila svoje ime. Srbija je saznala ko sam ja na jutarnjem RTS-a, da se ne lažemo. I to je prilika. Ono, srećna sam što sam je imala. Ali opet, s druge strane... U jednom momentu je više to postalo neodrživo. I kada sam razmišljala da odem, tamo vlada, znaš, taj jedan stav, ne odlazi se iz ove kuće, bože drago, srećna sam, se ne ide, da, to je kao... I to ti kažu tako otvoreno. I ja onda kažem, ali ja, šta ako ja izgubim svoju karijeru, jer kao RTS je sve. Tako je. I onda meni moja mama kaže, pa ti si svoja karijera, ti svoju karijeru nosiš. Bravo. Bravo za mamu. Ali zaista. I ja sam shvatila da je to toliko tačno. I da svaka promjena je meni toliko toga donela. I onda sam nekako prestala da se plašim toga. Prestala sam da se plašim... U stvari, osjetimo se mi ušuškano u nekom momentu, ali to je i onaj moment zasićenosti s početka, jeli? Ali ne treba se plašiti. Na koliko televizija si radila? Pa na BK 10 godina, na RTS-u 10 godina. Dobro. Na prvoj sam bila 3 i na novoj 5. To je to. I Blic je peta. Znači 5 televizija. 5 televizija. I ja 5 televizija. To je to. To je to. Pa ne. To je to. Nije ništa slučajno. To je to. Sreća prati hrabre, jel' tako? Mora da bude tako. Pa ne, mora da bude tako. Pa mora. Mora. Zašto voliš pesmu Palite za mnom sveće? Od uvek je volim. Ne znam, nemam objašnjenja. Meni je nešto to... To je tako blesava pesma koja počinje tako veselo. Znaš, i kao ti ono kao kreneš. A onda te taj tekst obori potpuno. Ne znam, mislim, Jay je... Ta jedna emocija, ta jedna i svetlost i mrak i sve u isto vreme, a opet i toliko lepote u toj tuzi njegovoj. Je li ovo bila pesma tvojeg supruga u početku veze ili te je lako ovako? Ovako. Nije bio, tako? Ovako. Nije bio preče sad do pakla? Ma ništa. A kako? Što te pogledate ovako plavim očima? Šta je radio? Ali ja ne znam. Kako, ne sjećaš se? Zaista je bilo ovako. Ne, ja se ne šalim, majke mi. I mi smo otišli na put i vratili se zajedno i više se nikad rastali nismo. Nikada, nikada? Nikada, nikada. A se sjećaš kako si ga prvi put vidjela? Ne, ja se sjećam da je on mene uzeo za ruku u liftu. Ti se sjećaš da je uzeo za ruku, ne sjećaš se kad si ga vidjela? Uzeo me za ruku. Ne, znam kad sam ga vidjela, došli su po mene, kao išli smo na aerodrom, ali on je zaista, on je mene uzeo za ruku i to je tako bilo. I ti... Lepo ti. Ja sam nešto prihvatila da to tako treba da ide dalje u životu. Ne, zaista, to je bilo tako. Čekaj, te bar poljubio negde romantično ispod nekog drveta na nekom trgu. Ja mislim da me prvo uzeo za ruku. Prvo te uzeo za ruku? U liftu. Dobro, nije mu loša taktika. U hotelu u Atini. A, to. Da se zna. A čekaj, odakle on veće? Lišiš ono dole. On je Beograđanin. Jeste. Odakle mu ta divljina?
Pa nije tu divljina, tu je, ne znam, meni se to jako svidelo. Meni se on zato i svideo, što je nekako on je uzeo stvari u svoje ruke. Bravo. Znači, nije tu bilo nešto... A da mi razmislimo ili da mi ovo, ili da ja razmišljam. Ne, brate, uzmeš za ruku i idemo. To je to. I zaista ja tu vrstu muževnosti sam i tada sam pala na nju, a danas shvatam koliko je volim i koliko je za mene to. Mene je pomelo potpuno to nepitanje baš. Bravo, bravo za njega. Ne, iskreno. Bravo. Reci mi, svašta ti se izdešavalo u životu i najviše lepog. Pa ne, sve je dobro na kraju. Mislim, hvala Bogu, da ne diramo ništa. Vraćamo se na početak emisije. Kako je mama rekla? Sve će biti dobro. Sve je dobro, sve. Samo ti vredno. Sve, samo ti vredno radi. Da li se ikada iznerviraš da psuješ, da si prestrašna? Pa naravno. Pa ne, sad meni je neprijatno ovako, ne psujem na televiziji nikada. Ne, nikada i ne treba. Ali vozim. To radiš. Da, i onda s druge strane dođe i do situacija kad... Znaš, kad neko, ti se potrudiš se oko nečega i daš sve od sebe, neko ne uradi svoj neki deo posla i onda... A to umeš. Onda to ne bude ono što treba da bude, ono što želimo da bude i... Ne znam, kad stvari puknu zbog bezobrazluka, kad stvari jako loše reagujem na ljudsku glupost, to mi je i bahatost i to ne volim. I onda... I ne volim kada neko podrazumeva. Prijatelji, šta kažu, zbog čega te najviše vole? Ja, pa nemam ja puno prijatelja. Da? Mislim, ja pravih prijatelja stvarno nemam puno. Ali sam jako ponosna nekako što moji pravi prijatelji su moji prijatelji decenijama. Bravo. Ali decenijama i ne menjaju se. Ne znam, pitaj ih. Znaš, dobro da je od njih. Pa ti kažu neka, volim te, Majo, što si... Pa neka non-stop mi govore da me vole, ali mi ne kažu baš zašto me vole. Pitaj, molim te, sljedeći put... I da budem spremna. Kad budem pravila novogodišnju, balkansku ulicu... Ili, ne znam, ti uradi neku anketu pa da si ja malo obradujem onda. Znaš, to je... Dakle, ono je Danilo Mašević. Prva ponuda da im radim vremensku prognozu, sada mi nudi da im radim anketu. Zašto me ljudi vole? Ne, ovo je stvarno bilo jako ali imam mogućnost da pročitam neku vest u jutarnjem programu. Daćemo ti sve što hoćeš. Ja hoćete. Pa daćemo ti sve što hoćeš. Samo ne budemo da budemo odgovorna. Mi ćemo da budemo odgovorni, ti dođi. E, to mi se sviđa. I onda mi izađem. To mi se sviđa. Samo vozi kako misliš da treba. Uvek te pitam kada, mislim, gostovali si već i odgovarala si mi na to pitanje sreće, ali sad, u ovim zrelim godinama, kada sebe zapitaš, neko je mi bio trenutak sreće, nego šta je stvarno moja najveća sreća? Moja najveća sreća je da su mi svi moji dobro, da su mi zdravi i sve više shvatam... Znaš ono kada kažu ljudi, sebi želim mir u duši? Znam. Sve više shvatam to. Sebi želim to. Bez potresa, bez... Ne, ako može samo taj jedan fini mir i da neke stvari se ne diraju, neke stvari da mi se ne remete te stvari o kojima ti pričam. Dunja, ali imaš ti još neko pitanje? Imam. Da pitamo odarde? Naravno da imaš. Kako imam dobru koncentraciju ovim godinama? Ja sam se setila, iako završavam emisiju, da fali pitanje koje Dunja trebao da po... Ajde, smesta. Može odavde. Čujete me, glasno sam. Mi iz Hercegovine smo dosta glasni. Naš sistem vrednosti i naš moralni kompas je kompas u stvari naših roditelja. Mi internalizujemo i onda to postane naše, ono negde što smo mi gledali u odrastanju. I sad je problem kada dođete u jednu, možda i nije problem, ali kada dođete u jednu sredinu kao što je Beograd, dođete u jednu TV industriju koja znamo da ima i nekih i dobrih i loših stvari. Da li je bilo nekih situacija gde vam je to kako ste vaspitani bilo otežavajuća okolnost i da ste negde morali malo svoje granice da olabavite čisto da bi vam bilo lakše? Ne, ja ih nisam labavila. Tako je. Nisam ih labavila i mislim da tome hvala. Jer te pojave sa labavim granicama, ja ne verujem u trajnost istih.
S druge strane, ako smo zaista odraz roditelja, u velikoj meri sigurno da jesmo, ja ako bih pamtila neke tatine reči, a to je samo ono kao sam joj nemoj nikada da budeš lenja. On je, a ja sam ono tatina čerka bila nekako baš 100%, i govori samo nemoj da budeš lenja, samo nemoj, molim te, meni je grozno kad vidim ljude, pa im je nešto teško, pa im je ovo, te samo nemoj da budeš lenja. Tako da, u tom smislu, to je uvek pomoć, jer ono kao ajmo. Znaš, ajmo, i ako ne može, ajmo da vidimo kako može, i taj stav. A ovo nespuštanje granica, to je... Dobro. Ja bih to savjetovala. Tako je. Hvala. Očevima uvek bude najemotivniji trenutak u životu kada njihova mezimica postaje majka. Kako je tvoj prošao sa srcem u tim trenucima? Ja mislim kao i svaki. Ja stvarno mislim kao i svaki. Moj tata, nažalost, nije dočekao samo da vidi. Darka je... Ne, kako je to bilo? On je video je Darka, ali jako brzo posle toga je preminuo i Tičicu nije video nikad u životu. Ja gledam, toliko bih voljela da je on u njihovim životima. Znaš, ali zbog njih. Toliko bih to voljela. Zato što mislim da bi bio najfenomenalniji deda na svetu. Ali eto, to je život. I to je ta tuga. Da, pa nego šta pa, da. Na početku sezone, sad, nedavno, bila je Nataša Ninković i ona mi je pričala o tom trenutku. Gledali ste taj odlazak majke. Negde sam je pitala, bila je neka tužna pesma koju je naručila, gde je traži, kad je tu, tvog tatu, gde tražiš, gde je? Pa tu je. Sta uvek? Pa tu je. Ja negde zaista verujem da je tu i da gleda i da čuva i... Da. Mnogo me nešto po emociji tučeš večeras. Dobra. Neću više. Nemoj više. Neću više. Ali pazi, izabrala si za kraj pesmu Otkriću ti tajnu. Dobro. Jel treba još neku da otkrim? Ja mislim da sam se naotkrivala svega kod tebe. Jesi. Jesam stvarno. Bila si ti, neću te zvati ponovo. Pa zove me kad god, ja uvek dođem. Da, a ja znam da ti najviše voliš mikrofon. I ovako, sad ćeš, pošto sam ja starija koleginica dosta, odjavi emisiju. Dobro. Želi gledalcima lepo nedeljno veče. Dobro. Uzmi mikrofon i idi sa Vukom i Miletićem da otpevaš pesmu. A ja da sedim kod gospođe. Ovo refren, znaš. Mogla sam da pevam ovog Džeja, ali ovo, znaš, neke pesme samo volim, a ne znam ih cele. Ja mislim da nisam sigurna da znam. Dobro, onda budi samo voditelj. Da, mogu samo da odjavim, a da uživam. Odjavi emisiju, sve lepo. Pa hvala mojoj Vesni što me pozvala. Hvala Dunja, publika, divni ste bili. Hvala vam na divnim pitanjima. Ja vam želim najlepše na svetu nedeljno veče. I već vam je lepo ako ga provodite uz Blic, ako ga provodite uz Vesnu i Balkanskom ulicom. A od sutra ujutru, od 7, tu smo nas dvoje. I da nam bude lepo. Si bežala nekad od nečeg? Iz škole samo. Iz škole ti samo bežala. Hvala ljudi, to je to. Ali priče o ljudima ostaju. Idemo dalje. Balkanskom ulicom.